To će značiti da pokrećemo novi talas posla u Vojvodini i u delu objekata, posebno u manjim sredinama, u seoskim sredinama, kada je reč o objektima vodosnabdevanja, kada je reč o objektima koji znače uređenje kanalske mreže, zatim izgradnja kanalizacione mreže, i to je posebno značajno imajući u vidu da je i država u ovoj godini opredelila kroz razvojne projekte ogroman novac i da su u toku konsultacije kada je reč o izgradnji veoma značajnih objekata u ovoj oblasti. U jednoj rečenici, nikada se u odnosu na državna sredstva, pa i na sredstva koja mi opredeljujemo, nije više radilo i nikada se više neće raditi u ovoj oblasti. Brojni su primjeri kako smo u pojedinim lokalnim sredinama uspeli da za kratko vreme, posebno u naseljenim mestima koje obuhvataju te lokalne samouprave, rešimo pitanje vodosnabdevanja, ali treba biti krajnje otvoren. Vojvodina i dalje ima mnogo problema i moramo još više da radimo da posebno na teritoriji onih lokalnih samouprava, onih opština, gde nemamo uređeno pitanje snabdevanja zdravom pijaćom vodom, pripremimo projektnu dokumentaciju, konkurišemo zajednički ili na konkursima kojima upravljaju nadležni sekretari, ili da se borimo da država koja ima mnogo više novca nego ranije opredeljuje sredstva i da to pitanje rešavamo.